I pozivamo ljudi odmah da si igramo Skywars na Minecraft. Sa nama nije niko, ali mi budete neko. Pa da ja ne držim priču da krenemo. Ajde, uđite. Uđite! Ok, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Opa, bato, pa to mi treba. Tako je. Nemam bolje. Samo nemam bolji mač, što je ekstra. Tu na, kako se zove, na ćeškovice, pa imam bolje čas. Tu, tako je, to mi treba. Ovo i pila. Ja. Piva se prijatelji moji. Ne, dragi. Brate, šta vrake lag ili cheater, šta je? Ali bio je dobar. Tam treba. Nema nešto bolje. Će mi trebati i to će mi trebati. Ok, ja moram raditi neki prijatelj. Dva od jedan. Brate, ajde. Ja, gdje si radi? Tu imamo ti svoju. Vidi ga ovdje. Iđi bravo. Umri, tako je. Brata, mi isto. Se šiba i evo. Treba nešto križitak. Tako. Može to opet napadati. Slobodno se da. Idemo ja centar. Eno ga dečka. Ok, to mi ništa ne treba. Idemo. Ovo je puko, ako nema čit. Ups. Ajde. Jo, gledaj ga što se zagrađuje. Što nisam neke sreće. Ćao prijatelju. Sad ga zajedno. Netko se ispalio totalno. Ok, možda da se izašlo što sam čutao. Da malo zajedno sam se u igru među čuti kad igram. Najbolje da idem. Ok, ajde lozi. Ja mrzim mapu. Nije da mrzim, ali uvijek vobi. Okej, to mi je trebalo. Sada vidim ko smije da me napadne. Nema, ništa bolje. Okej, moći račantu. I ovo će mi dobro doći. I ovo će mi dobro doći. Nema ništa bolje. Nema. Treći level, sharpness 1, ok.
ne znam sad nešto, ne znam da li je presamio se zašto tamo ne vezi. Gledam ovo i sad ga najbolj. Dođite, kuc, dođi vamo. Ne možeš mi ništa, pa ja sam enchantovan, sine moj. Tako je. Da ti gledaš. Da ti bre gledaš. Ups. Ajde vam, uđi kovedom. Okej, neću to takci. Uzemo vidi kovedu je! Tako je, pobedio sam, idem. Koliko imam? 1042. Nisam loš. Idemo. Ono prošlo nisam odjedno, a sad sam 2 pobedio. Koliko stigam? Okej, tek 6 minuta. Zauzimam. Idemo. One, go! Okej, tako je. I sad ako ovaj klik, nema ništa, ono se ispada i krene na mene. Ja ću to malo zvučevi rok. Okej. Okej, imam bolje stvari. Ovako da idem dole. Da imam nešto, okej, imam bolje. Kako se zove, ajmo sad do nekog. Tako došao. Kao da je neko došao i ubio. Ne vezi. Okej, FPS mi sad jako mali. Evo, pa došli ste bilo to za ovaj klip, kao se svidio, kada se svidio se drugo, moram da sjeti skupa. Mora sljedeća epizoda bude sa drugom. Ne veze. To je bilo to sa ovaj klip, kao se svidio, sljedeći klip, pa, ćao!